opraštanje, oprost drugima i sebi. Ćao svima i dobrodošli i evo jedne malo teže teme, nadam se da ću svojim glasom, nadam se da ću svojom pojavom bar malo da vam olakšam taj proces prolaska kroz opraštanje sebi ili drugim ljudima ili čemu god. Pa možda i oprat Bogu zato što nije bio fair prema vama. I u tom kontekstu baš imam jednu poznanicu koja je celog života, brate, mili kuka, kako je Bog nepravedan prema njoj i tako dalje. I u suštini, mislim, ko sam ja da znam da li je Bog pravedan prema njoj ili ne, ali mogu da vidim iz njenog ponašanja da nešto nije baš mnogo agilno po pitanju rešavanja svojih problema i po pitanju želje da stvarno svaki međuljudski odnos bude fair play korektan, već se bavila nekim stvarima koji su više tipa kako može da naudi drugoj osobi i kako može da ospori nečiji rad, kako može nekoga da spusti, a ne kako može da nađe zajedničku tačku, zajednički presek skupova vrednosti, interesa ili bilo čega drugog, već je samo ono u fazonu njoj se dešavaju. Samo njoj se dešavaju ružne stvari i nikom drugom više. I u tom kontekstu baš i kod tih ljudi je jako važno da ih neko osvesti ako već neko ko ne može sam, ali ti čoveka možeš da osvestiš samo onoliko koliko je spreman da te čuje. Možda mu pričaš 15 dana ništa, čoveče, ako je on vezan za ta neka svoja uverenja da je život nepravedan prema njemu ili njoj i da su oni žrtve cele te priče. I od takvih ljudi možeš samo da se skloniš i šta, da ih pustiš da žive u toj svojoj mapi uma, jer u suštini to je njihov izbor. I u tom kontekstu da, svako iskustvo i interakcija sa bilo kojom osobom koja se pojavi u naš život može da nas nauči ili na primjeru kako treba nešto raditi, kako je nešto dobro raditi ili kako nešto ne treba raditi i da neke stvari i kod sebe osvestimo kroz kontraste i da kod sebe neke stvari osvestimo koje su dobre, ne zato što se upoređujemo sa nekim drugim ljudima, nego u fazonu, ako ništa drugo, barem iz tog primjera sam ja tada bila svesna da u fazonu, ok, možda nekim ljudima ne odgovaram, to je skroz ok, možda nekim ljudima smeta to što sam iskrena, pa bože moj, šta sad, mislim, ako smo prijatelji, onda treba budem iskrena, neću te lažem. I tako dalje. I onda u tom kontekstu u svim tim razlikama koje se dešavaju u međuljudskim interakcijama koje u toku celog života imamo, može se desiti da jednostavno neke stvari osvestimo kod nas da su jako dobre i da tada kada osvestimo neka svoja razmišljenja, vrednosti, uverenja, lakše možemo da podelimo sa nekim dragim ljudima i da ojačamo neke zajedničke vrednosti. Ne u kontekstu sad ću ja da ogovaram tu i tu osobu kako ona to i to, a mi smo super i mi smo ekstra jer mi tako ne razmišljamo i mi se tako ne ponašamo. Ne samo to, ne u tom nekom podrugljivom smislu, već u kontekstu koliko zapravo misli, uverenja, vrednosti, ponašanje mogu da utiču i na formiranje našeg uspeha i na strukturu uspeha koju gradimo i na sve to kakve ljude zapravo privlačimo u svoj život. I sa kakvim ljudima želimo da kreiramo realnost s tim u vezi. Da, desilo mi se da sam nešto zamerila nekoj osobi, da nikako to nisam mogla da pustim, da oprostim, mislim, nekoliko dana je to trajalo i onda sam bila u fazonu, čekaj, brate Snežana, stani, polako, šta će ti to u životu? Znaš, neću ja nikoga da ogovaram, šta im briga? Realno, nije vredan, ako neko nije vredan pažnje, onda stvarno nije vredan pažnje. Sad, kada čujete rečenicu, znaš, prijatelju, trebalo bi da oprostiš toj osobi sebe radi, pa to je lako čuti, lako ponoviti, nekad je teško stvarno to primeniti i uopšte nije šala i ljudi godinama zameraju jedni drugima
neke stvari vuku taj teret, imaju taj teret na svojim leđima, na svojim grudima ili gdje već kao knedlu u grlu ili kosu u grlu, kako god nebitno, i fokusiraju se na to što im smeta, a ne bave se time kako bi mogli da stvarno otpuste to i da žive jedan novi nivo slobode, jedan novi nivo kreativnosti, stvaranja i realnosti, kao da se ta situacija nikada nije ni desila. I kao da je to neka situacija koju su vidjeli u nekoj seriji, filmu ili gde već, nebitno. Poenta cele priče jeste da, ok, svi mi, čim smo došli na planetu Zemlju, mislimo da imamo neko iskustvo ovde. Kakvo te, takvo te. Ne možemo baš ceo život da proživimo izolovani od celog sveta. Možda neko može, ali to je jako teško, ali dobro, aj sad da ne ulazimo u te fantazije. Sva iskustva koja su nam se ikada desila postoje u našem nesvesnom umu i iz tih iskustava možemo da izvučemo jako korisne, vredne lekcije koje možemo da imamo i na svesnom i na nesvesnom nivou, ali da se ne preopterećujemo previše tim. Sad, konkretno, zašto je tema oprosta stvarno jako važna baš za osobu koja se osjeća povređeno, koja se osjeća izigrano, kao da je ostala na cedilu i tako dalje. Na osnovu tog iskustva mi možemo da donesemo niz i dobrih zaključaka po nas i nekih zaključaka koji baš i ne idu nama u prilog, u našu korist i možda nas stvarno ospore da dalje u životu napredujemo i stvarno živimo lifestyle-om koji želimo. I non stop zbog tog nekog uverenja koje samo svojim mislima svakodnevno jačamo, da zbog toga ne uspevamo da ostvarimo ono što želimo i da se skroz vrtimo u nekoj negativnoj spirali i da bukvalno zbog tog jednog iskustva zagorčamo sebe život. Nije to toliko vredno. Zašto ne uzmete onda neko pozitivno iskustvo i iz toga izvučete toliko dobrih stvari, niz nekih uverenja dodatnih koje dodatno ojačavate i onda vam ta dobra uverenja koriste da stvarno kreirate život kakav želite. Nismo o tome razmišljali. Da. Upravo zato je važno da damo sebi priliku da oprostimo i drugim ljudima, a po potrebi i sebi ili kome već. I nekako znam da je teško oprostiti sebi i sad sa ove distance kad gledam neku situaciju pre 10 godina, Boga mi, sad mi to deluje malo smešno što sam sebi zamerila to, ali trebalo mi je malo vremena da oprostim neke stvari sebi, baš tu jednu situaciju, ali sam bila u fazonu, pa dobro, ok, ili ću da na osnovu toga stavim polugu, pa će ta poluga da me vuče na dole i živit ću u krivici, u očajanju, ne pojma čemu i to će da me proguta pre ili kasnije, ili ću da jednostavno kažem, ok, ajde da vidimo šta sam iz toga naučila, zašto je ipak dobro što se to desilo baš tada. Naravno da većina ljudi kaže da je najteže oprostiti sebi, naravno da smo svi mi ljudi i grešimo i bavimo se zameranjima različitog tipa i na svesnom i na nesvesnom nivou, šta ćeš. Ali aj barem da krenemo od toga što znamo, što su ono čega smo svesni, da prvo oprostimo bar to. Jer da, ako je najteže oprostiti sebi, onda ajde da probamo od tog najtežeg dela. Toliko toga, različitih situacija se desilo u životu da svakako imamo dovoljno resursa iznutra da prevaziđemo sve to, da otpustimo taj teret, da se pomirimo sa situacijom jer mi prošlost ne možemo da promenimo, možemo samo da promenimo naš odnos prema svim tim situacijama, da vidimo šta možemo da izvučemo iz toga, da prošlost gledamo kao resurse, da vidimo da smo bogati za jedno iskustvo, da možda je bolje da se to desilo tada nego da se desi sada, to svakako. Ako vam je lakše da racionalizujete to, onda je okej, neka prođe kroz raciju, neka se otpusti ta emocija. Ako vam je bitnije da ceo taj emocionalni aspekt u tom kontekstu provučete kroz formu neke racionalizacije, okej. Ali je bitno da stvarno to otpustite i da se ne bavite preterano time, da nije ono je godinu dana se ja bavim time da oprostim nekome, aj polako, znači ne mora toliko, može jednostavnije. I poenta cijele priče jeste da mi
životni potencijal, naš potencijal, ono, životnu snagu u sebi, čoveče, ne gušimo svim tim različitim zameranjima, osudama i tako dalje. Nema potrebe za time. Prilično optimistično je sve ovo rečeno i pre ili kasnije je poenta da to dođe do vas, do vašeg srca i da se to vaše srce oslobodi od svih tih stega i okova. I meni se dešavalo da sa nekim osobama pričam o nekim meni važnim temama i da to tek malo kasnije dođe kao, aha, kliknulo mi je. Ljudi uglavnom očekuju da će sve odmah i sada da reše. Neke stvari da, može, ali za neke stvari je stvarno potrebno vreme ako zaista želimo da to bude kvalitetno. Budite mi dobro i vidimo se u nekom od narednih videa.